da li je tržište kriptovaluta u Srbiji zakonom regulisano? U Srbiji od 2021. godine se primenjuje zakon o digitalnoj imovini koji reguliše skoro sve oblasti koje dodiru digitalnu imovinu. Drugim rečima, ukoliko nekome je potrebna pravna pomoć, može da je zatraži, ne mora da se obrati nekome u inostranstvu, to može da dobije zapravo i ovde. Tako je. Da.